Tako je, o razgovoru sa italijanskom premijerkom, o projektima u okviru inicijative Otvoreni Balkan, ali i o tome šta pobeda Jakova Milatovića znači za odnose Crne Gore prema Srbiji, kao i o svim drugim aktuelnim temama. Razgovaram sa predsednikom Srbije Aleksandrom Vučićem. Predsedniče, dobar dan. Hvala vam što ste se odazvali našem pozivu i što ste pristali da govorite za televiziju Pink. Prvi put sastanak Otvorenog Balkana van regiona, ovde u Veroni, povod za to najveći vinski sajam. Da li ste zadovoljni učešćem na sajmu i šta on zapravo donosi Srbiji? Pa ne mislim da je prvi put bio sastanak sa Kovačovskim i Ramom van zemalja Otvorenog Balkana, ali svakako važan možda i najvažniji, zato što smo imali priliku da razgovaramo sa najvažnijim italijanskim zvaničnicima, od više ministara italijanske vlade, razume se sa potpredsednikom italijanske vlade, ministrom spoljnih poslova Antonijom Tajanijem takođe juče. I ne zaboravite, mi to obično smetnemo s uma, sa nama je Luka Dzaja, najpredsednik, ako se to već kaže, pokrajine Veneto i apsolutno najpopularniji čovek ovde. Dakle, Verona je, mislim, drugi grad po veličini u ovoj pokrajini i svakako druga po broju, po visini prihoda koje donosi u Veneto. I danas, naravno, sa premijerkom Italijom Đorđijom Meloni, sa kojom smo razgovarali o svim važnim pitanjima naših bilateralnih saradnja, dakle, ali i, rekao bih, odnosa prema Evropskoj uniji, sveukupnih odnosa i toga šta je to što možemo da učinimo, šta je to što možemo da napravimo da naši odnosi budu još bolji. Vi ste primetili da smo nedavno završili veliki biznis forum u Beogradu, gde je bilo preko 150 italijanskih kompanija, njihovih regionalnih komorskih organizacija. Mnogo važno za nas, to će doprineti daljem rastu međusobne trgovinske razmene i Italija je trenutno broj 3, ali očekujem da bude još značajniji udeo u trgovinskoj razmeni sa Italijom onog sekunda kada Kragujevac počne da proizvodi nove Stellantisove električne automobili. Tada verujem da će Italija, nadam se, približiti se drugom i prvom mestu, jer će to biti značajan deo našeg izvoznog paketa. U svakom slučaju, o svim pitanjima smo temeljno i detaljno razgovarali. Zaista je bila i pažljiva i pristojna gospođa Meloni, koja je dugo vremena provela sa nama. Obično su to usputni sastanci, kako se to nezvanično kaže, na marginama i po svom trajanju i po svom sadržaju. Ovaj sastanak je bio suštinski veoma dobar i ja očekujem gospođu Meloni pre kraja ove godine u Beogradu. Kako Italija vidi Srbiju? Pa ja verujem da Italija vidi Srbiju kao svog pouzdanog, stabilnog, teritorijalno i po broju stanovnika malog, ali važnog saveznika i prijatelja na Balkanu. Iza zatvorenih vrata razgovarali ste i sa premijerima Severne Makedonije i Albanije, i to o projektima u okviru inicijative Otvoreni Balkan. Šta oni donose građanima Srbije? Šta je to novo što ste dogovorili? Mnogo važne stvari, ono što ljudi treba da znaju. Dakle, mi imamo sve veći problem sa radnim mestima. Nekada smo imali problem sa tim da su svi bili nezaposleni, a danas imamo čitave oblasti u kojima nam je potrebno zapošljavanje ljudi sa strane. Sličan je slučaj i sa Severnom Makedonijom i Albanijom. Albanija ima nešto veću stopu zaposlenosti i svakome je dobro došlo da može na tržištu rada da razmenjuje i ljude i iskustva, i to je jedan od najvažnijih dogovora posle kojeg mogu da kažem da počinje da nam funkcioniše ne samo jedinstveno tržište rada, već i jedinstveno ekonomsko tržište u svojim najboljim naznakama. I to je za nas od suštinskog značaja. Ono što je za ljude koji ne razmišljaju o tome da li on mora iz Kromberg-Šuberta da pređe iz Severne Makedonije u Kruševac ili obrnuto, da li će iz Kumanova u Vranje ili iz Vranja ne znam gde, dakle, u svakom slučaju za nas, a to sve se postiže klikom na mobilni telefon, jer ćemo sve da pojednostavimo i verujem da će to biti u potpunosti aktualno krajem juna, najkasnije početkom jula meseca ove godine. Dakle, napravili smo dogovor sa Severnom Makedonijom da kada imate elektronsku karticu za autoputeve istup, možete da koristite u Severnoj Makedoniji, dakle, i Makedonci, dakle, istu koju koriste u Severnoj Makedoniji mogu da koriste
na teritoriji Republike Srbije i mi očekujemo da pre kraja godine uvedemo takozvanu ID karticu Otvorenog Balkana i tada ćemo razgovarati sa predstavnicima svih biznisa, svih retailera, svih mogućih da obezbedimo hotelijera, da obezbedimo što je moguće veći prostor za popuste za ljude koji dolaze sa Otvorenog Balkana, da li će to biti negde 2, negde 3, negde 5, negde i 10%, vidjet ćemo, ali bit će ogromna korist za ljude koji pripadaju Otvorenom Balkanu. Neće biti jednostavno onima koji nisu u Otvorenom Balkanu da to objasne svojim građanima, ali šta je to, mogu to, nije do nas i nije do mene. Ali dokle, bit će sve više povoljnosti i uradit ćemo to da ove godine napravit ćemo sve, da ove godine ne budu redovi od gde će ljudi očekuju po 5, 6, 7 sati kada putuju za Grčku na more i obrnuto kada idu ka Beogradu i Mađarskoj i Austriji. Dakle, tako da i to ćemo da napravimo ne samo hardverskim širenjem što će biti završeno do marta sledeće godine, dakle širenjem same prelaza, već rekao bih drugačijim ponašanjem policija, carina naših zemalja, što će ljudima da olakša mnogo život. To je borba za interese običnog čoveka, za njihov život. Ne vidim šta bi za nas bilo važnije od toga. I evo, dok vi boravite u Veroni, dok ste obilazili štand Otvorenog Balkana, ako tako mogu da kažem, ima onih koji to kritikuju, konkretno ovde mislim na Zdravka Ponoša, koji na Novoj pita šta će Vučić na sajmu vina i kaže što Vučić više pije, građani imaju manje da jedu. Šta na to kažete? Te trikovite izjave koje valjda sebi se dive, ceo dan smišljaju, pa onda kako će tu jednu rečenicu da izgovore, onda imaju dva dana vremena da se dive glupostima koje su izgovorili. Ja ću pokušati da budem ozbiljan. Dakle, hajde da vidimo da li građani imaju sve manje da jedu i da vidimo koliko imamo gladnih. Dakle, po nalazima i Svetske banke, svih drugih međunarodnih agencija, u Srbiji je sve manje siromašnih. Naša prosečna plata, neću da govorim o vremenu kada je čovjek koji je bio protiv kandidat, bez obzira na to što je hrvatski državljanin na predsjedničkim izborima i ubedljivo poražen, bio na vlasti, jer tada je plata bila ispod 300 evra prosečna, a danas je oko 740-750, sačekat ćemo još nekoliko dana da dođemo do prosečne plate za mart, jer nije dobro da gledate januar i februar kada nema dovoljan broj radnih dana, dakle, iz mnogo razloga naših praznika i svega drugog. Mart je prvi mesec kada smo imali dovoljan broj radnih dana, pa ćemo moći da procenimo koja je prosečna plata danas. Svakako za nekih 130-140% veća nego što je bilo u to vreme. Kada govorite o troškovima, one nisu ni za upola ili značajno manje od upola povećani u odnosu na taj trenutak. I mi smo od mesta broj 3-4 po visini plata iz tog perioda. Ne zaboravite, tada Bosna i Hercegovina imala 376, kada sam ja postao premijer, 376 evra platu, mi 329, a Crna Gora čak 495. Dakle, za 50% veću platu je Crna Gora imala od Republike Srbije. Samo da imate u vidu, pre samo 8, odnosno 9 godina. Danas su se stvari promenile, Srbija je ubedljivo najsnažnija ekonomija, svoj bruto domaći proizvod je uvećala sa 32 milijarde, ove godine završamo na 68 milijardi i to su činjenice. Broj siromašnih je značajno manji, ono što mene muči to su dve stvari, da budem sasvim otvoren i ja to ne krijem. Prva stvar je ta da je plata u Beogradu i Novom Sadu drastično veća nego plata i u Kragujevcu, i u Nišu, i u Leskovcu i Vranju. I to su stvari koje nama govore da ćemo morati mnogo, mnogo više da uložimo u te krajeve Srbije. Mnogo smo energije uložili. Lično sam 8 fabrika u Nišu otvorio. U Leskovcu najmanje 2 nove, 3 čak otvorio. U Vranju 3. Ali, kako da vam kažem, računajući i Jumko, koji smo podigli iz mrtvih, bukvalno da može da radi i zapošljava veliki broj ljudi, pre svega žena. Ali visina plata nije dobra i morat ćemo da radimo još mnogo više i uz HX i Teklas koji smo doveli, morat ćemo da radimo još mnogo više i uz autoput koji smo napravili i uz milion stvari koje smo uradili, potrebno da uradimo i uz pozorište Bora Stanković i uz bolnicu koju smo uradili jedan deo, radimo drugi deo, morat ćemo još mnogo toga da uradimo da bismo promenili životni standard ljudi. To je jedna stvar. Druga stvar je rast bruto domaćeg proizvoda i ja nikada ništa ne krijem od naroda i svoje nezadovoljstvo i rekao bih ponekad i kvartalnim
nedovoljno marljivim ponašanjem naših ljudi preko iz javnih preduzeća do pojedinih ministara, ja ne mogu da sakrijem, jer to se vidi na mom licu, to se vidi u mojim očima i ja sve što sam postigao u životu, postigao sam tako što sam se trudio da ništa ne krijem od ljudi. Jer ja mislim da to pošteno odnese, zato su ljudi verovali. Ne zaboravite da sam dobio ogromnu podršku ljudi, da smo dobili ogromnu podršku ljudi u trenutku kada smo smanjivali plate i penzije, jer su ljudi verovali da neko ima plan i da neko zna šta radi, što se pokazalo kao ispravno i kao tačno. Jer danas Srbija je ubedljivo najvažnija ekonomija, ne samo ekonomija, već i zemlja na Zapadnom Balkanu, rekao bih čak i u nešto širim okvirima, upravo zahvaljujući svojoj ekonomskoj snazi i svom napretku. Ja, ne zaboravite, nikada nisam krio koliko sam razočaran odlukom za litijum, upravo zato što znam da je to namerno spolja urađeno da bi se srpska ekonomija oslabila, da bi Srbija bila slabija. To što ja to ne mogu nekome da objasnim, jer kod nas neretko, kako bi to Noam Chomsky rekao, ne postoji racionalni pristup rešavanju problema i ne možete s ljudima ni uopšte racionalno da razgovarate, ni s političkim protivnicima, nekada i sa onima koji bi trebalo svojom istomišljenici, pa zato što je mnogo lakše da idete linijom manjeg otpora i da se nikome ne zamerate i da kažete, ej, ok, prihvatio sam da je to loše. A što je loše? Pa ne znam baš, znate, bit će loš vazduh, hajde ne izmišljaj. Ako bismo, da smo nešto uradili po najvišim evropskim i svetskim standardima, ali vas niko više nije ni pitao, zato što je emocija postala dominantna. Negativna emocija, počeo od straha, pa nadalje je nešto što je najopasnije i nešto čemu ne možete se suprotstaviti. I sada imate to, kada imate sudar sa društvenim mrežama ili sa recimo ovakvim pričama, vi na to ne možete, makoliko sam se ja trudio da racionalno odgovorim, vi u stvari ne možete racionalno da odgovorite. Jedini mogući odgovor je to pažnju ne privlači. Ne znam da li ljudi znaju da prosečno se građani Srbije zadržavaju na jednoj vesti koju čitaju u svojim mobilnim aparatima ne više od 3 sekunde. Video materijali ne duže od 10 sekundi. Dakle, to govori o površnosti svakog od nas. To govori o tome da više nemamo vremena ni za šta. Da imamo a priori stavove, da ne ulazimo dubinski u mnoge stvari. Ali ja ne mogu da odustanem od takve politike i neću da odustanem zato što smatram da nije normalno da prosto, eto, ja sam mu rekao, jesi video kako sam u kafani dobacio i tako dalje, da bude važnije od strpljivog, trpeljivog, marljivog, ozbiljnog i odgovornog rada. Tako da se nadam da ljudi to vide. A za te trikove nisam ja došao ovde da pijem, to mogu da radim svuda, niti da jedem, to mogu da radim svuda. Nemam do duše vremena koliko imaju oni, pošto oni imaju 24 sata dnevno vremena. Tamo ne isključite ta 2 minuta koliko im treba da te psovke ili trikove izbace i sve ostalo vreme su slobodni da rade jedno veliko ništa. A ja nemam vremena, nažalost, za sve to. To mogu da radim na svakom mestu na svetu. Ovde sam došao zbog važnih sastanaka i sa našim partnerima sa Zapadnog Balkana, dakle, Edijem Ramom i Dimitrom Kovačevskim. A mislim da je poseban pečat svemu tome što smo radili, da, sastanak sa premijerkom Italije i najvišim italijanskim državnim rukovodstvom i rukovodstvom njihovih pokrajina. Dakle, mislim da je to za nas veoma važno. Mi smo imali sa Lukom Zajem sinoć i večeru i veoma sam zadovoljan zbog toga što obnavljamo te kontakte, posebno sa pokrajinom Veneto, odakle dolazi u ovom trenutku najveći broj investitora u Republiku Srbiju. Dakle, Veneto, ja mislim, drugi po prihodima ili drugi ili treći, drugi za Lombardiju u Italiji, ali je za nas značajniji čak i od same Lombardije i od Piemontea, odakle dolazi Stellantis ili odakle dolazi Fiat, kako hoćete, tako da i to govori o značaju našeg angažmana. Ali dobro, nije to, kako bih rekao, nije to ni prvi ni poslednji put da slušate uvrede od ljudi kojima je najlakše da gledaju neke druge i da ih kritikuju kako rade, a sami bolje da ne podsjećamo kako su radili. Ali je davno Franklin Roosevelt rekao, slava pripada onima koji se nalaze u ringu, onima koji su u areni, onima koji se znoje, koji su prljavi, ukaljani nekada blatom, nekada krvlju, ali koji nastavljaju da se bore, koji mogu da padaju, ali koji se ponovo podižu i koji će da urade sve za cilj. A moj naš cilj je da Srbija bude uspešna, da bude najuspešnija na Zapadnom Balkanu, ali i da svi pored nje budu uspešni i da razgovaramo samo o tome kako ćemo dalje i brže da napredujemo u miru.
Kada već govorimo o... Svi, nisam se setio ni jednog trika. Kada već govorimo o regionu, među jedinima ste, ako ne i jedini državnik u regionu koji se nije mešao u izborni proces u Crnoj Gori, i za to su vas napadali, ali mislim da je sada vreme kada je Crna Gora dobila novog predsednika, a da vas pitam kakav odnos Podgorice očekujete prema Beogradu? Iako ste postavili jedno pitanje, imali ste neke konstatacije na koje bih želeo da reagujem. Dakle, postoji i kod nas u zemlji. To je uobičajeno. Svaki put kada se negde nešto desi, kada, ne znam, Milanović pobedi Kolindu, kada Golob pobedi Janšu, kada, ne znam, Sebastian Kurz više nije kancelar. Šta god da se dogodi, oni kažu, aha, sledeći je Vučić. To je bilo i sa Trumpom kada je izgubio od Bajdena, više nema ko Vučića da štiti, gotov je sada i tako dalje. Samo da podsjetim građane kako to izgleda. Šta god da se dogodi, gde god i kako god da se dogodi, oni uvek u tome se potrude da pronađu svoj tobožnji budući uspeh, a moj neuspeh. Ti ljudi ne razumeju da svaka zemlja ima svoje zakonitosti, ali te zakonitosti se tiču volje njihovih građana. I da ti građani u stvari cene nečiji rad i nerad. A ne da prepisuju od nekoga kako će da glasaju ili ne. Da ne pričamo o Crnoj Gori, Bosni i Hercegovini, Severnoj Makedoniji, kada je Zajev pobedio, sećate se... Dozvolit ćete mi da vas prekinem, evo i danas piše Pao Đukanović, Mora i Vučić. Apropo toga, što sada pričate. Ja ću sam da se sklonim, ne moram da padam. Ali njihov problem što oni... izgubiše već 11 godina svojih života maštajući o nečijem drugom padanju. Zato što nisu u stanju da razmišljaju o tome kako Srbija da raste, a kako oni da postanu malo marljiviji, kako da postanu malo bolji, kako da postanu malo pametniji. Ja sam zadovoljan zbog toga negde. Nisam zadovoljan u smislu političke konkurencije, jer bi za Srbiju bilo bolje da imate ozbiljnije i odgovornije konkurente. Lično, nemam nikakav problem sa tim, zato što mi olakšavaju da svoj mandat privedem kraju i olakšavaju mi da u teškim trenucima za našu zemlju ljudi mogu jasno da vide razliku između odgovornosti i neodgovornosti. Vidite, vi ste napravili tu jednu koja mi mnogo manje smeta paradigmi gotovo koje svakodnevno koriste. Ok, Vučić je da padne. To zamisli. Eureka. Mnogo ste pametni. Kao da se postoji neko u svetu kome se to nije dogodilo, osim ukoliko nije sam na vreme otišao, što planiram da učinim. Mnogo mi više smeta to da je Srbija uvek kriva. Pustite Vučića. Super. Pašće kao kruška, pobedit će ga genije od Boška Obradovića do Ponoša i Jeremića. Sigurno će narod za njih da glasa. Nešto drugo je mnogo opasnije za našu zemlju. To je da je Srbija kriva time što se meša svaki put u tuđe unutrašnje odnose, čak i kada ćuti. Ne postoji Sarajeva važna ličnost koja nije podržala gospodina Đukanovića. Niko ni u našoj zemlji, makoliko se trudio i ja čak na to da ukažem, nije napravio ni jedan tekst. Pogledajte brutalno mešanje Bosne i Hercegovine ili BH federacije, kako god hoćete, ili političkog Sarajeva, ili bilo kako unutrašnje stvari u Crnoj Gori. Niko. Niko to nije rekao da je to radila Priština. Niko to nije rekao da su radile, na koje neću da ukazujem ovog puta, jer kod nas je malo pažnje tome posvećeno, gotovo sve zemlje Zapadnog Balkana, čak i sa video porukama, spotovima i tako dalje. Videli smo to. I da to jedino Srbija nije radila. E sad... tu dolazimo na ono o čemu sam govorio bezbroj puta, čini mi se i vama. To je ta priča o tome kako Srbija uvek mora da bude kriva, kako bi se tobož napravio balans, a u stvari se stalno pravi disbalans, jer Srbija mora da bude ta koja će da bude non-stop optuživana, non-stop kriva za sve, pa makar nikakve veze ni sa čim nemalo. Ja sam se trudio da ćutim sve vreme na besmislice koje sam slušao tokom izborne kampanje, o tome kako
srpski svet, Srbija. Trudio se da posredno odgovorim, ne pominjući ni gospodina Đukanovića, ni neke druge. Dakle, to je čovek koji je dobio u prvom krugu izbora 35% glasova, dakle, ogromnu podršku ljudi u Crnoj Gori. I onda sam se pitao, je li moguće da je jedina tema kampanje samo da napadate Srbiju? Ok, opet nemam problem sa tim što napadate mene. Meni to nije problem. Naučio sam na sve to. Naučio sam to da trpim, naučio sam da živim sa tim i razumem da nekoga ko je snažan i nekoga ko je uspešan morate da napadate. Jer nije lako da objasnite ljudima da ste imali, ne znam, 200 evra veću platu, donedavno i 220, a da smo došli do toga da sad ćemo da se izmerimo u martu. Srbija svakako nema manju prosečnu platu, već višu, pri čemu nam je stopa javnog duga značajno niža nego Crnoj Gori, pri čemu nam je, neću da govorim o industriji, o proizvodnji i o svemu drugom i o nivou BDP-a koji je značajno veći proporcionalno broju stanovnika u korist Srbije nego u korist Crne Gore i da se ne poredimo sa svim ostalima koji su bili ispred nas, a koji su sad značajno iza. Gde vidite to da Srbija to radi svaki dan? U stvari, oni su to koristili kao priliku da stalno plaše jedan deo ljudi u Crnoj Gori Srbijom, objašnjavajući, pa zato recimo da ih pitate zašto nikada nisu razmislili da ponude neke od svojih infrastrukturnih kapaciteta Republici Srbije, jer to niko drugi ne može da koristi sem Srbija. Morate da imate nekoga koji ima mnogo snažniju ekonomiju nego što ima Crna Gora. Nikad im nije pala na pamet, upravo iz političkih razloga, a ne što bi to zdrava pamet ili ekonomska logika nalagala. Tako da sam ćutao, evo danas na ovaj način odgovoran i ozbiljan, jer ne želim da govorim ružne stvari u trenutku kada je neko poražen na izborima. Čini mi se da je to džentlmenski i civilizacijski pristup. Nisam od ljudi koji voli nekoga da gazi kada leži na podu. U stanju sam da prihvatim borbu kada smo ravnopravni, kada smo u ringu, tako to rade ozbiljni ljudi, a kada neko je u knockdownu ili kada je neko na bilo koji način uz konopce, ne pada mi na pamet da učestvujem u toj vrsti življavanja. Svakako, politika gospodina Đukanovića i politika koju smo mi vodili su bile politike dijametralne, dakle politike koje su se u gotovo svemu razlikovale. To je bio dugogodišnji izbor ljudi u Crnoj Gori. Danas sam nekoliko reči razmenio sa gospodinom Milatovićem i verujem da, nadam se da postoji, ja ne padam u euforiju kao što Srbi to neretko rade, kao što ne tugujem previše, tako se i ne radujem previše svemu u politici. Vidjet ćemo kako će to da izgleda. Videli smo da to kako izgledalo sa gospodinom Krivokapićem. Vidjet ćemo kako će da izgleda dalje. Ali se nadam da je moguće da napravimo bolje odnose između Srbije i Crne Gore. Bilo bi normalno, bilo bi prijateljski. Ja ne želim da govorim bratski, sestrinski ili ne znam kako. Bilo bi prijateljski, bilo bi dobro za sve nas. Bilo bi dobro za Crnu Goru. Bilo bi veoma dobro za Srbiju. I nadam se da to sa gospodinom Milatovićem i sada već mogu da kažem, pošto su zakazali izbore, jasno i novom parlamentarnom većinom ćemo moći da imamo bolju saradnju. To je ono što je za ljude važno. Kada je već reč o izborima, danas je tačno godinu dana kako ste vi ubedljivo pobedili to u prvom krugu. Kako vidite? Samo kad ste to nešto pomenuli, kako to meni izgleda danas kada pogledate, tužno kada vidite neke od medija koji se bave time, jao i sledeći je Vučić i ovako i onako. Vidite, kad neko pobedi sa, ne znam, 17-18% razlike, pazite, u drugom krugu, ne u prvom, nego u drugom, to je neviđeno ubedljiva pobeda, to je ne znam šta sve. A kad neko pobedi sa 42% razlike, dakle, to nije 42% razlike od njega, to je 300% više od njega, ali 42% u indeksnim poenima u okviru 100% pobedite razlike u prvom krugu, nikada neće da napišu da je to ubedljivo. To je, znate, dobili su sendvič pa su ljudi glasali. Kako je to podcenjivanje ljudi, kako je to, i mislite da to tako može da prođe. Da, godinu dana kako teških. Kako vidite tih godinu dana? Da li ima nešto čime niste? A sve vreme imate Ukrajinu. Pa imam. Nikada nisam sobom zadovoljan. Uvek sam, čini mi se, mogao više i mogao sam bolje. Sinoć sam mogao možda bolje vreme da iskoristim sa, iako sam ja valjda bio jedini koji je na vreme stigao na večeru sa Lukom Zajom kod njega. On je vrhunski profesionalac, zato ga toliko vole. On kod njega nema minut kašnjenja. Kod nas na Balkanu to nema mnogo veze. Ali ja ne kasnim, kao što znate, nikada i
E sad tih 20 minuta koliko smo bili sami, jesam li mogao bolje da iskoristim, kako, kad ću da ga vidim ponovo, kad će da dođe, mogu li da vidim. Neki od investitora sam lično dovodio iz Italije, sa severa Italije, kada sam bio kod njih u poseti. Dakle, i u Sremskoj Mitrovici i u nekim drugim mestima ti investitori su došli posle naših poseta, koje smo i ovde mogli da vidimo i na štandu Open Balkana i tako dalje. Dakle, ja verujem da smo mogli više da uradimo, posebno po pitanju, za to sam delimično i sam kriv, po pitanju i možda građevine, možda nekih drugih sektora u prethodnoj godini, možda da se pomučimo više da radimo, ali sve to obeležilo Ukrajina i obeležilo je, sada to izgleda kao normalno i ljudi to uzimaju kao zdravo za gotovo. Ali ne zaboravite kolike smo probleme imali u obezbeđivanju i gasa i struje i na kraju nismo imali ni dana bez struje, ni dana bez gasa. Plate i penzije značajno povećane. Verujem da ćemo sada, ja sutra imam ujutru važan sastanak i sa MMF-om, posle toga i drugim važnim ljudima, dakle mislim iz Atlantskog saveta i tako dalje, dakle, ali sa MMF-om od ključnog značaja da vidimo šta je to što možemo u narednom periodu da uradimo, jer su nam prihodna strana nam je bolja, pa i rashodna manje potrošena, ali da na toj rashodnoj strani ne trošimo manje zato što smo manje uložili u ključne infrastrukturne projekte, nam je potreban veći rast, veći rast, veći rast. To su stvari koje moramo da radimo, moramo da budemo još marljiviji, moramo još više energije da uložimo. Ali Ukrajina je obeležila sve i to mučenje, bukvalno, kojem smo ponekad izloženi zbog našeg specifičnog ili nešto drugačijeg stava, tako da... Ali dobro, kad već pomenuste to, ja ne znam, smo mi imali 2. ili 3. aprila, svejedno, ali... Svi oni koji su govorili da ćemo 3. aprila imaju, kaže, dokaz, rekli im u zapadnim ambasadama. Za sankcije Rusiji. Za sankcije Rusiji. Pa sad vidite, godinu dana od njihovih dokaza i šta su im rekli u zapadnim ambasadama, godinu dana se to nije dogodilo. Video sam da se i ovi sa desnice, sa ko Baba Vange, ponašali pre 3 dana, kaže, sve češće su najave funkcionera SNS-a i SPS-a za sankcije. Oni uzeli Šormaza u izjavu. Mislim, sad znate, vi gledate i ne verujete, može neko da bude tako bahata da je u, kako se ga predstavljaju, važnim opozicionim strankama i tako dalje, a da se pravi da ne čuje ono što govorim. Ali šta da radite, to je... Meni je važno da smo mi pokazali da smo ozbiljna država, samostalna, nezavisna. Do sada smo mogli da izdržimo i da čuvamo svoju politiku. A ja, za razliku od svih drugih na političkom nebu Srbije koji su prepuni zakletvi, velikih reči, a veoma malih dela, i dalje neću da se zaklinjem, jer nikad ne znam šta može da se desi i čime Srbija može da bude pritisnuta. Oni nikada nisu ucenjivali mene jer nemaju čime da me ucene. Ali znate, kada govorite o investicijama u Srbiju i tako dalje, onda to već nešto drugačije. Ali do sada smo izdržali, vidjet ćemo kako će to biti u budućnosti. Predsjedniče, zanima me kako vidite to što je vlasnik i glavni odgovorni urednik Informera Dragan Jevočićević otišao u zatvor i što je stupio u štrajk glađu zbog verbalnog delikta? Verbalni delikt ili ne, postoje propisana krivična dela u svim pravnim zakonodavstvima u svetu. Problem je u tome što postoji veoma raznovrsna praksa kod nas i što to nije pravedno i pravično. Ja neću da ulazim u meritum presude i nemam pravo kao predsednik Republike da kritikujem. Jedan put sam jednog, što se pravio mnogo pametom, pa kritikuje sve na svetu. Sve on zna. Jedino što zna to je da ide s prijema na prijem od američke do engleske i nemačke ambasade. Kako zove Majić ili ne znam kako, pa sam pomenuo jedan predmet njemu, to je predmet onaj Gnjilanski gde je sve ove Albance pustio na slobodu. I tu sam pogrešio. I zato ne radim to i neću da ulazim u meritum ni ovog predmeta, ali mislim da prosto nije pravedno i nije pravično da čovjek koji je u tim stvarima nevezano za to koliko pozitivno o njemu ja mislim ili ne, dakle, jer to nije važno i to ne sme da bude predmet bilo čijeg, pa čak i mog izjašnjavanja. Već je suština u tome kada pogledate razloge zbog kojih inače tuže nekoliko puta. Dakle, da ljude podsjetim, njega je tužio jedan funkcioner Dveri koji je rekao da će da ide da siluje po kućama žene, ćerke, oni koji su u SNS-u. On mu je rekao da je on lud čovek. Na kraju Vučićević, ja mislim, dobio prvostepenu presudu protiv sebe u tom predmetu. I vi se stvarno pitate o čemu se ovde radi.
u ovom predmetu, pa ste tužio ga novinar, kolega. Čekajte, pa zamislite da sam ja vas tužio za sve gadosti koje ste o meni izgovorili i da vi treba da idete u zatvor tako kako treba sada da ide Vučićević ili da platite kaznu, pa nećete ili nemate, pa da morate da idete u zatvor. To je za mene neshvatljivo. Ja ne mogu da rušim pravni poredak na bilo koji način. Mogu samo da zamolim njega da zamoli svog branioca i da zamoli svoju suprugu da uplate to. Sad ja pretpostavljam da on njima rekao da oni to ne čine. Jer to ne možemo ni vi, ni ja, ni bilo ko drugi sad se skupimo i ne moramo se skupimo. Već da uplatimo to, je prosto ne možemo. Najavio je štrajk glađu i sad ne znam šta bih vam rekao. Ne znam šta bih vam rekao, on se već nalazi na odsluženju kazne. To nije dobra vez za Srbiju. To svakako nije dobra vez za Srbiju. Ali ćete u svemu tome da vidite svo to licemerje. Jer nećete čuti ni reč izvini od onih koji su pravili naslovnu stranu, nikad neće otići i tako dalje i sve drugo. A kojima naravno nikada niko ništa nije učinio u ovoj zemlji i čuvamo i brinemo o njima. Ali, što je normalno, potpuno dokle, ali koji prema svojim kolegama samo zato što drugačije misle, jer je zabranjeno drugačije misliti, znate. Koliko god da su oni krezubi, oni će uvijek da imaju najlepšu i najpravilniju vilicu i najbolje moguće zube. Makoliko da su neobrazovani, uvijek će da budu akademik do akademika. A svi sa druge strane, makoliko i ne bili krezubi, mada ne razumem tu vrstu greha fizičkog izgleda, dakle, do toga da su obrazovaniji od njih i da su sve škole završili sa 10 puta većim uspehom, uvijek će da budu neobrazovani i glupi, zato što nisu saglasni sa njihovom idiotskom politikom. Tako da ja se nadam da u danima koji su pred nama da će to da se reši, jer iako je želeo da pokaže, moja molba njemu je da on za one ljude koji misle da je lepo provesti u zatvoru sat, dva ili tri, pa neka odu da vide, ali ima tu opasnija stvar. Koja? Za koju Vučićević u pravu. Pa znate, on se vodi sada u krivično-pravnoj evidenciji kao osuđivani kriminalac ili ne znam nija šta sve. A zbog čega je kriminalac? Zbog toga što je odgovorio na uvrede nekome. Zbog toga si kriminalac. Zbog toga će neko na nekoj granici da te poistoveti sa ne znam kim ili u tvom državno-pravnom sistemu. Ili će neko da ti kaže ti zbog toga ne možeš da obavljaš neku funkciju u budućnosti. E, iz tog ugla ja mogu da razumem njegove motive, ali on mora da razume, on ima 6 dece i on ne može da brine samo o sebi, to je stvar koju sam mu rekao. I to sam mu rekao kao neko ko je otac 3 dece. Dakle, 6 dece, Dragane, imaš. I u svu nepravdu i u sve drugo, ja mislim da su ljudi tek danas počeli da slušaju ono što je govorio, ili juče počeli da slušaju ono što je govorio već danima. Ja mislim da on ima obavezu prema svoje deci, da izađe i da brine o njima, njih 4 ili čak 5 su maloletna deca, ima obavezu da brine o njima i to je mnogo preča obaveza od toga da svima nama otvara oči govoreći ili ukazujući nam na to kakav nam je sistem, koliko nepravde ima, koliko licemerije ima, koliko ima i različitog ponašanja, da oprostite, i u našem pravosuđu i kako su uvek nagrađeni oni. Znate da postoje neke agencije interesantne koje nikada nisu dobile osuđujuću pravosnažnu presudu. Neki kažu, neki bi rekli to je zato što jedna strana služba to ne dozvoljava, ja ne želim u to da verujem. Ja smatram da to nije moguće. Ne želim da verujem da je to moguće. Ali baš čekam podatke da dobijem. A inače oni koji su najviše lagali, najviše lagali, najviše gadosti o ljudima objavljivali, najviše neistinu iznosili. Evo, da prosto jedna strana, najmoćnija strana služba ne dozvoljava, ili jedna od najmoćnijih stranih službi ne dozvoljava, da protiv njih ikada iko donese pravosnažnu osuđujuću presudu. U nekom stepenu to može da se desi, ali pravosnažno nikada, zato što umeđu vremenu oni izađu sa svim svojim mehanizmima ucena prema raznim ljudima i to nikada ne može da se desi. Ja prosto ne želim da verujem da je to istina, ali evo, proverit ću te podatke. Kada već govorimo o medijima, evo, danas je izbrojao da ste u toku prošle godine 850 puta bili na naslovnim stranama, kako oni kažu, tabloida, pod tim misle i na Informer i na Srpski telegraf. Samo sekund. Alo. Pa ja sam najviše bio puta na naslovnoj strani danas. I ove druge njihove novine. Kad već govore o tabloidima, pa mogu ja da budem koliko god hoćete puta,
da računate ako ima 10 tih tabloida, 15 raznih, imate nedeljnike, dnevnike, ovakve i onakve, pa je to 85 puta, znate, negativno, pozitivno, kako hoćete. Ali kod njih sam, ako ima 365 dana, ali dobro, oni izlaze 6 umesto 7 puta, pa sad zavisi od praznika, zavisi od svega, ali ako su imali 300 brojeva ili nešto preko 300 brojeva, pa u 280 sam ja bio kod njih na naslovnoj strani. Pa ako me neko promoviše, oni me promovišu. Svaki dan. Diktator, Führer, zlikovac, zločinac, negativno rođen, hoće izbore, neće izbore, uplašio se izbora, hoće da maltretira građane novim izborima. Svaki dan sam kriv. Koliko naslovnih stranica sam imao zbog izmišljenog, zbog svih laži oko Jovanjice, oko svega drugog. Pa ne postoji ni jedna novina u Srbiji, evo, dobro da ste mi to rekli, dokazat ću vam da sam na njoj bio toliko puta na naslovnoj strani kao u Danasu i Novoj. Ja kažu da ste na naslovnim stranama ovih novina, da su uglavnom plasirane netačne tvrdnje. Ma možete misliti, kod njih sve tačna do tačne. To je čudo jedno, to je kako sam u Jovanjici, ne znam šta uradio, nemam pojma ni gde, ni šta je to, ni ti kakve veze imao sa tim. Do svega drugo, do svaku, do sve što su napisali je laž. Ama nikada ništa istinito nisu napisali. Laž im je bukvalno srednje ime, ali kako vam kažem, to je demokratija. Morate pustiti, ne tužim, ne gonim, radite šta hoćete. Ali evo, mnogo je važno da ovo, dobro da ste mi ovo rekli. Baš ću da izbrojim da li i na jednoj drugoj novinima, ko to da broji. Pa zamislite da sam toliko dokoni da to mi dostave ove službe jedan put u 3-4 mjeseca kad im to tražim, pa onda ja kažem koliko je to u brojevima, inače, jel vi stvarno verujete sad kao predsednik države, pa tresete se, ne, tresete se od straha šta će neko uveče da objavi. U životu ih nisam pozvao, pa ne interesuje me šta će da objavi. Pa ja neću da platim Milovanu Brkiću ni ovim svim drugima nikakav reket da ne bi objavljivali sve moguće gadosti. U tome se razlikujem od drugih političara. Neću to da radim. Neću da platim reket nikome. Baš me briga, objavite šta hoćete. Ja verujem da ljudi vide ko koliko radi. Pogledajte prethodnih 5 dana, 6. I subotu i nedelju. I svaki dan. Da ja ne mogu da budem s kim god bih poželao da budem, sa bilo kojim detetom, sa bilo kim, bilo šta da radim od posle od svega drugog. A šta su oni radili? Ništa. Jedino što znaju, ej, nacrtat ćemo opet nešto grozno protiv Vučića i to je to, oni ne mogu prodaju. Oni kad mene nema na naslovnoj strani, kad mene ima na naslovnoj strani, onda prodaju 3800. Kad mene nema na naslovnoj strani, prodaju 2700 novina. Ovi drugi, kad sam ja nešto brutalno slažu o meni, tad prodaju 6000 ili tako nešto, 7000, a kad mene nema na naslovnoj strani, tad prodaju 4000. Ja ih razumem. Ja ih razumem, ali dobro bi bilo da mi kažu da napravimo neki ugovor pa da imam bar poštovanje u budućnosti da razmišljaju o tome, da mi daju dodatak na penziju ili tako nešto za to što žive od mene. Od svake laži koju od meni izmisle, oni od toga dobro, dobro, dobro žive. To je jedino zbog čega nešto mogu da prodaju. Sitno je to, naravno, niko im ništa ne veruje, ali tako nešto mogu da naprave. Bez mene propali načisto. Evo, za kraj mi samo kažite, sutra se nastavljaju u Briselu, nastavlja se dijalog na tehničkom nivou. Šta očekujete? Da li će biti pomak u formiranju zajednice? Da, bit će teško mučenje, kao i uvek, zato što ja ne mislim da oni planiraju da bilo šta stvarno urade. Oni ne žele. Suštinski problem između nas je ne u tome šta će ko da kaže, ne u tome čak ni ko će šta kako da primeni. To vam sad služi kao benchmark za to koliko ćete da napredujete na evropskom putu. Važno svakako. Ali mnogo važnije od toga, možemo li mi stvarno da normalizujemo odnose sa Albancima na Kosovu ili ne možemo. Plašim se da to u ovom trenutku sa ovakvom vlašću nije realno, jer one sve što rade svakoga dana, to je izmišljanje novih sukoba, to je provociranje naših ljudi, to su beskonačni, bezgranični upadi na sever i razgovori i ubeđivanje ambasadora Kvinte kako je to baš moralo se uraditi, jer su to sve kriminalci. Oni svi u stvari žele da pripadaju nezavisnom Kosovu. Svi su Rašići i Trajkovići i tako dalje. Dakle, ne, ali je problem u tome što neko ne želi da razume da to ne može na silu, već da moramo da razumemo da smo potrebni jedni drugima, da je potrebno da radimo i da živimo zajedno. Mi ćemo da budemo posvećeni u dijalogu, da ispunjavamo sve ono što smo rekli da ćemo da ispunimo, ono što smo rekli da nećemo, naravno nećemo. I ja sam to, kao što znate, ponovio svima, ponovio i ovde, ponovio na svakom mestu i svi to jasno znaju. Čuli ste korektnu izjavu italijanskog ambasadora Luke Gorija,
koji o tome govorio i rekao da je Vučić vrlo jasno stavio do znanja šta su crvene linije Beograda, tako da vidjet ćemo. Ja suštinski nisam optimista. Da li će da bude nekog formalnog pomaka napred ili neće, nadam se da hoće utoliko nešto lakše nama, ako ne bude opet ne. I za kraj bih iskoristio priliku, izvinjavam se što sam ovoliko vremena oduzeo, da još jednom zamolim Dragana Vučićevića, znam da će mu to preneti i pretpostavljam u stvari da razmisli o svojoj deci, to je i današnji dan je već previše. Današnji dan je već previše. Da razmisli o svojoj deci, da dopusti supruzi ili braniocu da uplati taj novac. Dakle, imaš, Dragana, odgovorno za 6 dece i niko ti od nas, možda ću privatno, ali niko ti od nas suštinski neće reći hvala i niko neće umeđu vremenu da brine, makako se mi svi pravili zabrinuti, niko od nas neće da ne spava zbog toga i niko neće o tvoje deci bolje i više da brine o tebe, tako da izvini što sam surov i racionalan, dakle, ja te mislim da je to najbolji savjet za tebe i tvoju porodicu, da razmisliš i da učiniš to i da onda govoriš o svim licemerima, da govoriš o svim duplim standardima, o svim lažima, jer tvoja reč je ono što je uvijek bilo cenjeno i na osnovu čega si zarađivao novac u dosadašnjem životu i nastavi to da radiš. Predsjedniče, hvala vam na izdvojenom vremenu i hvala vam što ste vremenu koje ste mi govorili dali. Za televiziju Pink. Hvala i vama što ste nas gledali. O svim aktuelnim temama iz Verone govorio je za Nacionalni dnevnik predsjednik Aleksandar Vučić.